U 30. epizodi Vesti malih igrača ćete gledati. Izjave prvoplasiranih na upravo završenom dvoranskom prvenstvu Srbije do 12 godina u TK Trim. Ognjena Milića, Luka Kručića, Aleksandre Stevanović i Teodore Kostović. Pregled nedelje domaći turnir. Mentalni trener tenisera Ljubica Jovanović objašnjava zašto je važna analiza meča i koji je glavni cilj analize. Detalji sa treninga mlađe kategorije u Teniskoj akademiji Tipsarević u sportskom centru 11. april i razgovor sa članovima ove akademije. Ti sad neke teme o čemu pišu. Pregled nedelje, međunarodni turnir. Razgovor sa jednim od najuspešnijih članova beogradskog premium tenisa, Mihajlom Radosavljevićem. Detalji sa kondicionih treninga u beogradskom TK Drill koje vodi kondicioni trener Nemanja Đorđević. Razgovor o Beogradskom kampusu sa Dejanom Kojićem, koordinatorom za program Tenis 10S u Teniskom savezu Beograda. Čestitam na ovom velikom uspehu. Sad, da li ste očekivali na početku, pre početka turnira, Aleksandra, znam da si ti bila prvi nosilac i verovatno si se nadala ovako nečemu. Jesam. Dobro. Teodora, ti si ipak napravila uspeh, nisi, ne znam koji si nosilac bila, a pored? Pet. Dobro. Stvarno je ovaj finale veliki uspeh, sad prvi set ja nisam ni gledao, verovatno što se tebe tiče i bolje, ali u drugom setu je stvarno viđena baš i lepa igra i čestitam vam na tome. Ovaj, pa da li ste zadovoljni kako ste odigrali turnir ovako? Pa ja jesam. Kad se sve sabere. Hm? Teodora? Pa jesam. Možda taj prvi set i to, ali da. To pokoje. Dobro. Sad što se tiče sledećih par meseci, znate šta vas očekuje od nekih važnijih turnira? Pa samo znam ćemo sa reprezentacijom ići u Bugarsku, Sofiju na pripreme. Aha, da. Dobro. Samo nema, malo bliže ako može. Dobro. E, i posljednje pitanje, znate da je počeo sneg? Da. Bogani, kad izađemo možda će biti belo. Jel imate neke planove ili ćete ići negde možda na neko zimovanje, makar kraće ili kako? Pa... Ne znaš još? Ne znam zbog Bugarske. Aha. Ja ću ići na zimovanje. Aha. Da, i pored ovih winter kupova. Eto, lepo se, nađite vremena i da se odmorite i da lepo predstavljate Srbiju. Hvala vam puno. Čestitam na ovaj velikom uspehu u finalu državnog prvenstva. Odlično je bilo finale, da li ste zadovoljni, mislim, celokupnim svojim nastupom ovde na turniru? Ja jesam. Trenirao sam dugo i naporno i trud se splati. Svaka čast. Vuče, znam da možda finalnim mečom nisi baš najzadovoljniji, ali znam da nisi izgubio nijedan set, tako? A da, moram prvo čestitam Ognjenu na zasluženom turniru, ali moram da budem zadovoljan i svojom igrom i idem. To je zapravo i najvažnije da ste pokazali da ste ovde, niste slučajno i tako. Da li znate koji je međusobni skor vaš do sada, koliko ste puta igrali? Pa igrali smo dosta puta, ali ja nisam brojao. Ne. Nisi ni ti sigurno? Pa nisam, ali sećamo se naravno. Svaki put kad smo igrali bili su dobri meč. Dobro. Sada ćete verovatno nastupiti za reprezentaciju, ili tako, na Winter Cupu. Razmišljate o tome ili još ima vremena? Pa ja sad razmišljam da nastavim da treniram jako i da... Kakvi su sad planovi sad za sledeći period? Pa sledeći period ću nastaviti da treniram i... Kao što sam i do sad trenirao. I dobro, samo da nastaviš ovako. Da. Vuče, jer ti imaš neke planove, turnire i tako, međunarodno možda? Pa sad ne nikada. Znači zima je, pa više ovih domaćih možda. Pa da, eto i neki to. Hvala puno i srećno dalje. Hvala. Pobednik dvoranskog prvenstva Srbije do 12 godina je Ognjen Milić. Vuk Kruščić je osvojio drugo mesto, treći je Marko Nešić, dok je četvrti Pavle Čopić.
Aleksandra Stevanović je osvojila dvoransko prvenstvo Srbije do 12 godina. Teodora Kostović je druga, Katarina Milošević treća, a Aleksandra Đokić četvrta. Mija Ristić i Milan Cvetković su pobednici prvenstva Teniskog saveza Istočne Srbije do 14 godina u TK Taž. Anja Stanković i Mateja Milošević su osvojili drugo mesto. Lana Stanišić i Vukašin Milenković su pobednici OPA Beograda druge kategorije do 16 godina u TK Drill. Todor Vukomanović je osvojio OPA Beograda do 14 godina u TK Green Set, drugi je Petar Ćeti. Leontina Stojanović je osvojila OPA Beograda do 14 godina u TK Drill, a druga je Anastasija Arsić. Mihajlo Topić je pobednik OPA Beograda do 10 godina u TK Privilege, drugi je Marko Šavija. Teodora Vlajić je pobednica OPA Beograda do 10 godina u TK Top 10, a druga je Anastasija Čolović. Ilija Ilić i Isidora Strinović su pobednici OPA Jagodine zelenog nivoa do 10 godina. Ognjen Petrović i Una Đavić su osvojili drugo mesto. Analiza meča je veoma važna zbog unapređenja samih tenisera, zbog unapređenja njihove igre, psihičkog stanja, zbog pronalaženja boljih rješenja u toku meča. Ona treba da se radi u pisanoj formi i odmah nakon odigranog meča. Zašto je ona važna? Ona je dobar pokazatelj samim teniserima, odnosno teniserkama, gdje se trenutno nalaze, šta treba popraviti, šta treba usavršiti u samoj igri, ali su dobri pokazatelji i trenerima na čemu bi trebali da rade u budućnosti. Analiza treba da obuhvata sve četiri oblasti, i taktiku, i tehniku, i fizičku i mentalnu pripremu, znači da se analizira stanje samog igrača kroz sve četiri oblasti u toku meča. Zato što unapređenje i savršen sklop svih četiri oblasti može da zaista dovede do poboljšanja i napretka tenisera u toku meča, u toku turnira, na rangu itd. Zašto je analiza važna? I koji je glavni cilj analize? Ona je važna zato što ukoliko odredite analizu odigranog meča, imat ćete neke odgovore na pitanja koje su bile pozitivne, odnosno strane koje treba popraviti vas, ali i vaših protivnika u narednom meču kada se sastanete ponovo. Također, one su dobre zbog toga što, to smo već rekli, dobit ćete šta je to što treba zaista popraviti, unaprediti, razviti kod tenisera, odnosno teniserke. A još jedan razlog jeste otklanjanje mentalnog pritiska, jer posle odigranog meča igrači jedno vreme nose u sebi, u svojoj, znači razmišljaju šta su trebali da urade, kako su trebali bolje, zašto to nisu uradili, znači deo krivice, deo pritiska nose u sebi, i prvo će ih analiza osloboditi svega toga i moći će u naredni meč nakon urađene mentalne pripreme i fizičke pripreme da uđu potpuno fizički i mentalno spremni. I treći razlog jeste zato što igrači na osnovu toga što im uđe u naviku da rade analizu nakon svakog odigranog meča, oni razvijaju svoj mozak, razvijaju svoj um i stvaraju naviku, stvaraju rutinu da analiziraju stvari, i kroz neko vreme oni će uspjeti da samu analizu radi u toku meča. A to je jako važno, jer onaj ko analizira u toku meča, onaj ko zna da prepozna prilike da ih iskoristi, taj meč je dobio. Osim tenisa i posle treninga i tako, imate i razgovore sa drugarima i sa trenerima, pa ako možete da mi kažete koje su najčešće teme, o čemu pričate? Pa pričamo o školi, kako se treba da svađa, ako neko je u školi,
šta smo sve radili, to radimo, kako razmišljamo i kako treba da razmišljamo i to je. Znači, da, dobro. U školi, kako treba da razmišljamo u životu. Magdalena, jer ćeš ti setila još neke teme tako, o čemu pa, inače pričamo o samom, pogotovo sa trenerom, on je uvek otvoren da priča. Jer su upoznati o tome kako, šta vas tišti oko, da, izvan tenisa? Da, naravno, da. Neke ocene, neki problemi? Da, on je... Uvek je upoznat o svemu i uvek je otvoren da priča sa nama o svemu. Imali smo baš prošle nedelje filmsko veče u klubu. Gledali smo finale filma Borg protiv McEnroe. I onako prepoznali smo se svi u razmišljaju. Jeste komentarisali zajedno? Jesmo, pošto smo i sumirali utiske i bilo onako baš lepo. Nina, možeš li da mi podsjetiš? Znam da si imala odlično jesen. Pa da, igrala sam Partizan, to sam bila treće mesto, Vršac. Je to bila prva kategorija? Da. Vršac do 14. treće mesto. Berba Grožđa, takođe prva. Da. Onda sam igrala Balance, tu ne znam. Mislim da isto, da li polufinale ili tako da. Nešto? I sad drill sam predala u polufinale. Dobro, znači uskoro očekujemo finale neko i možda i titulu, pa, dobro. Andrea, ti jel si već počela da se spremaš za to državno prvenstvo ili tako? Pa, to je polovinom... sad sam bila bolesna, pa ću sada krenuti. Nećeš do tada imati neka takmičenja? Ne verujem. Dobro, pričao sam i sa Magdalenom i Katijom, pa evo i vas da pitam kako vam se dopalo to neko zajedničko gledanje filmova ovde u klubu. Pa super, super je film, lepo je. Dobar utisak, ili ste malo komentarisali kako vam se... Pa jesu malo posle filma, pa bilo je lepo i pa je dosta poučeno. Da biste voljeli ponovo da se ponavlja takve stvari. Prvakinja Srbije Fatma Idrizović je igrala u četvrtfinalu jednog od najznačajnijih svetskih juniorskih turnira Orange Bowl do 16 godina. Izgubila je od Kazahstanke Jelizavete Karlove. Lora Radivojević je pobednica u singlu i finalistkinja dubla na ETA U14 turniru u švedskom Norčepingu. U finalu je Lola ubedljivo pobedila francuskinju Meli Monfils, rođenu sestru Gaela Monfils. Pa ove nedelje sam igrao finale senjorske B kategorije. To je prvenstvo Beograda, tako? Da, prvenstvo Beograda. Igrao sam ITF-ove letos. To je to uglavnom od većih uspeha. Nisam imao baš puno finala, ali dobro. Jel si zadovoljan kakav si rang dostigao? Mislim i na domaćem planu i na međunarodnom. Da, da. Peti sam u Srbiji, oko hiljadu to najtije. To je do 18? Da. Seniorski, oko 40-og, ali sam vjerojatno skočiti i to je to, ne znam. I kakvi su sada planovi u neposrednom periodu, sledećih mjesec, dva? Za vikend sada ima 18 B kategorija, prvenstvo Beograda, ITF Božićina zvezdi i posle toga državno do 18. Znači sledećih mjesec dana onako puno, mjesec i pa. Aha, da. Dobro, jer si ovde zadovoljan kako, uslovima i to, kondicija isto, radiš punom parom. Radim sve. Srećno na svim turnirima. Hvala. Hvala ti. Sada ćemo krenuti sa kampom do 10 godina, koji će se održati 9.12. Od 16 do 17 časova u teniskom klubu u Klasik. Tu će biti, da kažem, rezidencija kampa do 10 godina, koju ću voditi ja i pomagat će mi i kolega Milan Sarovski, tako da
je to nešto što ćemo sigurno raditi do juna meseca. Plan je da imamo 12 i 14. Za 12 sa sigurnošću mogu da kažem da će voditi Maja Zarić i Grigorije Brković, samo još uvek nisam siguran za lokaciju. A tako da ćemo prosto videti u hodu kakav je odziv dece i naravno potrudit ćemo se da uključimo i njihove trenere, da sa njima ako razgovaramo. Da, to je dosta važno. Tako je, i napravit ćemo na kraju jednu, da kažem, jedan veliki izveštaj o tome, gde ćemo napomenuti, za svako dete ćemo napraviti i profil, gde ćemo neke stvari ukazati šta bi trebalo, šta smo mi videli, šta smo mi uradili, šta bi u budućnosti trebalo da u svojim klubovima unaprede.